Bojan Leković, osnivač kompanije Kupujem, prodajem je sa nama. Bojane, najpre hvala što si pristao na ovaj razgovor. Hvala tebi. Bojane, u 2020. objavio si knjigu Medvedi na putu o svom preduzetničkom iskustvu. Knjiga se odlično i čita i prodaje. Ako bi je dopunjavao sada sa iskustvima iz pandemije, šta bi dodao? Recimo rad od kuće. To je nešto što nismo sanjali da može tako dobro. Iako smo kao kompanija mi godinama bili, da kažem, usmereni na rad na daljinu, što bi se reklo, ali tokom vremena smo se skupili u dva ofisa, jedan u Beogradu, drugi u Nišu. I onda kad se desila ova kriza, morali smo silom prilika da bi zaštitili ljude da sve prebacimo da rade od kuće i shvatili smo da to sjajno radi, barem u našem slučaju. Naravno, tu igra i poverenje ključnu ulogu. Poverenje koje moraš da imaš u ljude, da kažem, ljudi trebaju da imaju poverenje u svoje kolege, u tim, i to je za nas sve ukupno bilo jako lepo iskustvo i vrlo korisno. Ali bi mogao da kažeš da si nešto naučio o sebi, o poslu i o ljudima što do sada nisi znao? Pa ja mislim da je tu ključna stvar ta sloboda koju ti daš ljudima, a opet vezana za poverenje, jer pazi, kad neko radi od kuće ti ga ne vidiš objektivno, znači ti zamišljaš kako taj čovjek funkcioniše u radnom ambijentu, on isto mora da zamišlja firmu, mora da zamišlja kolege, mi smo, da kažem, virtualno zajedno i taj proces je bio vrlo interesantan. Ja, recimo, godinama radim od kuće, tako da ja nisam imao toliku promenu, lično, ali kolege jesu i mislim da je to za njih pre svega jedno veliko iskustvo sada. A, reci mi, da li je bilo nekih, kako bih rekao, prepreka na tom putu? Znači, da li je sve to išlo tako glatko ili je bilo nekih stvari za koje bih rekao, ovde, ovo smo onako, ovde smo nešto naučili upravo na nekim problemima koje smo imali? Pa, znaš kako, svaka kompanija mora da ima razvijene procese, radne procese. To su ti kao virtualne radne trake. Znaš, ako nemaš fabriku, naravno kad imaš fabriku, onda ljudi moraju da budu u fabrici, moraju da budu na radnom mestu, što bi se rekli. Međutim, mi smo IT kompanija i onda ljudi rade na tim virtualnim radnim trakama, koje faktički postoje samo u glavi, i da bi oni mogli da to rade dobro, neophodno je da firma ima vrlo, da kažem, lepo razvijene i lepo objašnjene te radne procese. Mi smo na svu sreću to imali, znači prošli smo tu fazu u našem razvoju i to, da kažem, je bio jako bitan preduslov. Drugi preduslov je da ljudi zbilja budu kvalitetni, znači da imaju osjećaj odgovornosti i da budu, ono što bi rekli ovde, self-propelling, znači da se sami pokreću, pošto nema sad neko ko će da sedi na ramenu i da kaže, ajde, mora da se radi ovo ili ono. Ali tu postoje dva problema. Prvo, koliko je teško prenositi znanje ljudima kada radi na daljinu i koliko je teško nekome da uopšte napreduje, da ga primetiš onako kako treba, da ga doživiš na pravi način kao šef, ako radite na daljinu, znači nemate onaj neki neposredni kontakt. Jeste. Ima i treća stvar, a to je koliko je teško početi u firmi ako ne možeš da vidiš kolege, a imali smo i taj slučaj, nekolicinu kolega smo zaposlili baš za vreme ove krize i neki od njih ja nikad nisam video sem ovako, online, a i oni nisu videli. Poslednji kolega je u Pirotu. Znači, to je isto jedno otkrovenje. Za nas shvatili smo mi zapravo da ljude trebamo da tražimo, najbolje ljude tamo gde su oni, a ne gde je naš ofis. I naravno nije lako, ali šta da radimo? Mislim, jednostavno to su okolnosti i moramo da se prilagođavamo. Sad, ako bih te pitao da daš kratak savet, onaj ko hoće da radi od kuće, šta treba da ima kod kuće? Pa šta treba da ima? Dobar internet pre svega, mi smo svi na kablu ili na optici, znači treba da ima laptop, telefon, non stop, da kažem, smo na vezi, poruke idu
u velikom broju. Mi dosta komuniciramo i putem poruka. Imamo puno sistema koje koristimo u našem poslovanju. Za našu kompaniju je recimo task management sistem jako bitan. Onda Skype. Postoji drugih sistema, sem Skype, ali mi smo tokom godina se dosta navikli i on je sada prilično, da kažem, postao bolji nego što je bio verovatno zbog Zooma. Zoom, to su sve, da kažem, sada besplatni alati koji su na raspolaganju svima. Mi, eto, dok radimo puno, koristimo poruke, znači naša firma ima puno, da kažem, grupa, odnosno kanala kroz koje se komuniciraju razne, da kažem, poruke na razne teme. Dobro, se izgubite nekada u tim kanalima? Se desi nekada neki, da prosto ne znaš više gde si i šta si u toj šumi poruka ili postoji neki sistem? Ma ne izgubimo se. Znaš, to je kao slepac koji je razvio jako lep osjećaj za prostor u kome. Znaš, ovo je tokom godine ili tokom vremena. Evo sad nama je od marta meseca radimo non stop od kuće, da kažem, to jako lepo leglo, ali mi smo i ranije u suštini kad smo bili u ofisu koristili te alate, znaš. Tako da je to u našem slučaju sasvim, da kažem, sasvim okej. Sada, postoji neki univerzalni savet koji za čoveka koji je u poslu, koji opstaje i u pandemiji? Da si rekao, neko moje iskustvo i neki moj stav koji sam imao nije se promenio ni u ovoj krizi. Pa, znaš kako, planiranje je ključno po meni. Znači, mi smo osetili, ja ne znam koliko gledalci znaju, ali ja živim u Holandiji već 20 i nešto godina i ovde se relativno rano pojavile vesti da će da bude problem, jel? I sad ti na tu vest koja deluje opasno možda reaguješ na razne načine. U neverici, recimo, neki, a neki budu u šoku. Međutim, ono što je ključno jeste da uzmeš to kao nešto što će se desiti i da kreneš da planiraš s tim. Tako smo i mi napravili plan i delovali posle po tom planu. I ja mislim da za bilo šta u životu, ako želiš uspeh, da je jako bitan sistem, odnosno plan, i posle disciplina da se taj plan ispuni i rezultati se mogu očekivati. Ako nema rezultata, onda ili sistem nije dobar ili disciplina nije bila dovoljna. Tako da, eto, to je, da kažem, univerzalno. Da, ali imam tu pitanje. Znači, da li je fair to što kažeš? Tvoj biznis se pre svega zasniva na korišćenju interneta. Da li neko može da isplanira bilo šta ako je njegov biznis jako vezan na direktnu komunikaciju sa ljudima, kao što je recimo slučaj sa ugostiteljstvom? Pa, u tom slučaju nije lako, definitivno. I slažem se s tobom, nije to baš, da kažem, lako svuda primeniti, ali čekati i ništa ne raditi nije opcija. Znači, ti moraš da staviš prst na čelo i da kažeš šta ako se to desi. Znači, šta mi onda preostaje? Evo, recimo, mi ovde već nekoliko nedelja smo u potpunom lockdownu i to traje do 19. januara, znači 5 nedelja i vjerojatno će ga produžiti, ništa nam ne radi sem supermarketa. Ništa. Znači, sve prodavnice, restorani, kafići, sve je zatvoreno i sad je pitanje šta ti ljudi rade. Znači, kako će opstati ako se to bude produžilo i puno njih se snašlo, koliko vidim, recimo, svi su otišli na neki sistem ili na neku platformu za online poručivanje. I to najbolje raditi pre nego što krene da te lomi kriza. Jesi li zbog pandemije napravio neku promenu, osim rada od kuće za celu kompaniju, neku promenu koja će preživeti, znači za koju ćeš reći ovo ostaje zauvek? Misliš u poslovanju ili u lično? Da, pa može jedno i drugo, ali najprej da vidimo u poslovanju. Pa, pazi, ovo što sam pomenuo, rad od kuće, ne znamo u ovom trenutku u kojoj formi i kako bi se vratili nazad, znaš. Zato što... Hoćeš da kažeš da će rad od kuće postati sad primarna stvar kod vas u firmi? Sasvim moguće. Znači, tu imam, zato što vidimo da jako lepo radi, vidimo da nekim ljudima godi, vidimo da je ogromna ušteda. Znači, ti imaš situaciju da je neko putao sat vremena do posla i nazad
vidimo da su ljudi mnogo efikasniji. Pazi, ovo je sad interesantno, ali moramo da vidimo kako ćemo s tim. Obrisala se granica između, da kažem, privatnog i poslovnog vremena u toku dana. Znači, ljudi su malo relaksiraniji što se tiče početka i kraja radnog vremena i to moramo da sednemo, da popričamo sa ljudima, da vidimo kako oni gledaju na to, jer zbilja ti više nemaš osjećaj da si da kažem, na poslu ili nemaš osjećaj da si kod kući. Ali sad, pazi, sad nemam utisak uopšte da li je to što govoriš dobro ili loše. Znači, da li kad kažeš treba da popričamo sa ljudima, da li misliš da treba da ih malo ukoriš zbog nečega ili da ih pohvališ? Ne, nikakvo ukoravanje, nego zbilja jedan dobar zajednički razgovor da vidimo šta im više godi. Jer ono što njima više godi u suštini bolje za firmu. I evo sad već imamo neke ideje da nekim ljudima više odgovara fleksibilno radno vreme, a da nekima više odgovara da budu, da kažem, ograničeni, da znaju, da kažem, ne ograničeni u smislu da im neko nameće granice, nego da oni znaju na čemu su što se tiče, da kažem, radnog vremena. Ali vidjet ćemo, mislim, to je stvar i osjećaj i vreme će pokazati da li je to dobro. Mi dosta probamo i onda ako nam u toj probi se pokažu dobri rezultati, to uzmemo kao novu praksu i idemo dalje. Šta si najznačajnije u 2020. kupio, šta si prodao? Misliš preko holandskog kupujem prodaje? Ne, mislim generalno, ne mora čak da bude, možda bude i savet, možda bude bilo šta, ali znači šta bi mogao da kažeš da si kupio, šta si prodao, budući da ti se firma zove kupujem prodajem? Da, pa znaš šta, razne stvari. Evo, recimo, najznačajnija stvar koju sam kupio lično za mene, knjiga jedna, to je Netflixova knjiga, o tome kako je nastao Netflix i kako su gradili kulturu. To je ostavilo najveći pečat na mene, lično, znači što sam pročitao tu knjigu. A onda kupio sam pretplatu za masterclass, to je online edukacija, jako mi godi, počeo sam da gledam kurseve, mnogo mi znači lična edukacija, jer ja tako u suštini funkcionišem u životu. Mene mnogo mi znači daju energiju sve nove stvari. Je li to preporuka i za zaposlene tvoje, ako ovo gledaju i čitaju, da takođe... Pa kako ne, apsolutno. Znači, edukacija, sticanje novog znanja i iskustva činite sretnijim. Mene, recimo, to više čini sretnim nego neki cilj da dostignem na kraju. Znači, taj put, mogućnost da uzrastam, da učim nešto me mnogo, da kažem, pali, što bi rekao naš narod. A prodao? Prodao sam kuhinju. Prodao sam kuhinju preko holandskog kupujem prodajem, pošto smo sređivali, pošto nigde nismo mogli da putujemo, onda smo sređivali ceo, da kažem, prvi sprat u kući i onda bilo neophodno prodati stari nameštaj i kuhinja je nezgodna zato što neko treba da dođe da to skine i da nisam je prodao, morao bi ja to sam da radim ili da tražim neke majstore i to mi je ispalo jako zgodno. Tako da, eto. Reci, Medvedi na putu su stvarno hit knjiga. Čini mi se kad je u junu ili u julu su se pojavili. Budući da si sve svoje poslovne poteze unapred planirao i to na kraju krajeva u knjizi dosta detaljno i govoriš, jesi li isplanirao i ovaj uspeh? Pa, znaš šta, jesmo planirali da bude dobro, znači mi smo imali cilj neki, ja sam to sa kolegama pričao, ali ti ne možeš da budeš siguran, znaš, ne, nisi ti 100% siguran da će to da se desi. Pa dobro, jesi planirao marginu tog uspeha barem? Pa jesam, da kažem. Znači, nama je, sad ne znam koliko ljudi znaju, ali recimo u izdavaštvu, kad se pojavi nova knjiga od novog autora, recimo 2-3 hiljade tiraž je sjajna stvar. Mi smo računali da bi bilo dobro da imamo 5.000 recimo za godinu dana, međutim nama se za pola godine desilo 10.000, što je izuzetan uspeh. Jako sam sretan zbog toga, pogotovo što je knjiga u domenu publicistike.
Znači, ona je faktički, da kažem, knjiga o poslovanju, ali zapravo roman o preduzetništvu, jer deli moje intimne priče u proteklih 20 godina, pogotovo vezano za izgradnju kupujem, prodajem sa čitaocem. I kad smo tu napravili vezu sa jako poznatim brendom, onda smo znali da je velika šansa da bude uspešno, ali to nije bila garancija. Ja mislim da je ključna stvar bila što sam ja u toku procesa, u toku pisanja, ili dok sam napisao, da kažem, prvi rukopis, to podelio sa kolegama i oni su mi dali mišljenje, feedback, pa sam to ugradio nazad i tako je postala bolja u suštini. A da nije bila bolja, odnosno da nije bila tako uspešna, šta bi radio? Pa, znaš šta, kao i sa svim stvarima, progutaš i ideš dalje. Znači, to jeste bila jedna reputaciona kocka. Znaš, to nije prijatno ako nešto radiš pa ne uspe, ali život... A posebno nije prijatno kad životna priča ne uspe, tako? Pa da, to je još gore. Ali, znaš kako, život preduzetnika i baš kao što knjiga kaže, se sastoji od tih medveda na putu. To su ti problemi koje ti rešavaš i negde će neki da te slomi, ali ti se ne daš. I ako ti se to desi, moraš da ustaneš što pre ideš dalje. Kakvog medveda, kaži mi za kraj to, kakvog medveda se pribojavaš ili očekuješ u ovoj godini? Ima ih non stop, manjih ili većih, ne znam, da budem iskren kakav bi bio sad neki mnogo strašan. Ja iskreno sam vrlo pozitivan, optimističan, ja mislim da ćemo ove godine da izađemo iz ove krize i mislim da će nam biti mnogo, mnogo bolje nego prošle godina. Tako da ja idem na put ne gledajući, odnosno tako što nisam uplašen od tih medveda koji će izaći. Bojane, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi.